ли се спотови? Това 0-2-6. Nema procesa, Intel mi sjeba, od rođenja do smrti, samo printer i sevda. Prešao na islam, od nojne arke, sad konvertam, konvertabilne marke. Supak i slem, bođe ste mi momci, došao sam u Samoborja. Materiju, krešem brotu mater kada puknem u dreger. Brote zvati pendrek da mi odmah jebi pleme. Javim se jednoj, ima dečka. Javim se drugoj, ona ga nema. Ali mi kaže da joj ne treba. Pa javim se trećoj, upadam u sjebda. Javim se četvrtoj, samo drugari. Javim se petoj i ona se javi. Ali mi kaže da foksom se bavi. Javim se šestoj, a šesta mi drami. Pa javim se sedmoj, daje mi sina. Javim se osmoj, što ima sina. Kaže da ukastit ima partina. Javim se desetoj, neće da priča. Javim se jedanaestoj, sa njom sam blizak. Da sa njom u dvanaestoj mogu da pričam. Ali posle shvatim da se njoj deista sviđa. Upadam u sebrah jer neću reći ništa. Nema procesa, Intel mi sjeban. Od rođenja do smrti, samo printer i sevda. Prešao na islam, od nojne arke, sad konvertam, konvertabilne marke. Supak i slem, bođe ste mi momci, došao sam u Samoborja. Tako je moha, ja bom te prebil, zajedno s Dušanom.